Dobrodošli. Temuhol! Znači tako se zove. To nam je možda, inače ja ne bi imao pojma. Stigo nam je Temuhol. Pošto je David uskoro rođendan, ja sam mu naručila 2 stvarčice za teretanu koje se nadam će mu biti taman. Inače su jako uske. On generalno kada su dukserice nosi L ili XL, a znam da ima jednu majicu tamo koja je ovako uska da je M. Ja sam se plašila da mu ne bude mala. Kako je kvalitet? Hida. Aj sad ću probam. Pa ljudi, evo kad se obuče kako to izgleda. Jedan broj manje, ali ako je ovo bio broj L. Znači prave su veličine što se toga tiče. Ako kupujete L, ja volim M, malo da mi je uže. Svako voli kad je uže, tako da sve to bude taman. To je poklon broj 1. Poklon broj 2 izgleda ovako. Oh my god. To svi ti tako tuda. Ima kapica, jeste ga. Ima i kapuljač. Gornji ovaj deo do pola je zip zip. Jako dobar kvalitet također, L je. Ajde probam. Item number 2. Topči. I onda kad sednem, ima kapuljaču koja je ovako, ja sam mogu da trčim kao oni tiktoker, jedna. Ali je top. Zip zip. Zip zip. Ima zip zip. Ako ću malo pokažem sise, da izbacim. Ali evo, lepo. Baš je dobro. Uzela sam ovu sitnicu. Što su ga duplo upakovali. Troduplo su ga upakovali, okej. Ovo je mini torbica koja se kači na torbicu. Mogu i ovako da je držim ili da je zakačim na maskicu od telefona pa da tu tipa stavim pare kada mi se ne nose torbice. Dobro, kako se otvara? Zdravo. Je li kameri? Zdravo. Ovo je novčanik. Iskreno jako lepo kvaliteta. Ima ovdje ovaj zip zip. Tu mogu da se stave stvarčice. Oh my god, kako je cute. Ima i ovako da se stave tu pare, ovdje su sve za kartice i to. I ovdje isto. Stigo je drugi deo. Vidiš šta ga stvari. Šta je ovo? Ovo su 2 ako pasporta, kao ne futrolice. I ovdje ima ova čak da se stavi kao na kofer. Da se ne izgubi. Da prepoznate svoj kofer kao brže. I ovdje se to lepo stavi. To bilo je za mene, crno je za nju. Ne, i evo je za kofer. Jako je slatko. I ovdje pa čak može da se stavi verovatno adresa, broj ili tako nešto. Dobijete uz kofer uvijek onu kao nalepnicu, verovatno je to za to. Jako je lep materijal, s tim što je ovdje unutra evo drugačiji. Ovo nešto je ispalo, ovo ne znam šta je. Znam šta je! Ovo je također poklon za njega. Njemu kartice konstantno ispadaju iz ovog trenutnog novčanika. I ja sam bila u fazonu, treba da mu uzmem nešto za te kartice. Ovo ovako izgleda. Jako se lako otvara, samo se klikne ovo ovdje. I to je to. Može da stavi kartice, može da stavi pare. Ja sad ovaj koferčice ovako mogu da nosim. Ne mogu. Ovo su rukavice. Ovako izgledaju, mnogo su lepo materijala. Za cenu kako im je kidaju. Meni je ovo kao Nova godina, nemam pojma što je uzeo. Ne znam nije što sam uzela što Pa kao paketice otvaraš. Ovo sam uzela za kupatilo. Imate ovako poklopče. Koje neće se stavi iz nekog razloga. Evo, ovdje idu tuferi, a ovdje idu oni za uši. Sviđa mi se materijal, baš i sija. Izvacka. Ne, nego sam polomila deo da bi ovo moglo duže. Dalje, ovo je nešto za mačku. Za sad izgleda ovako. Imamo vodicu sad i ono se samo tako toči. Ovdje će biti hrana i to ćemo da podignemo da bi se hrana sipala. Ovo je isto za macu. Dobijete USB-C ticu. I dobije se ovo. Vidite, ovo se ovako vrti. Tu se puni. Tako se zaklopi. I ovo je repić koji vidite ovako preslatko sija. To se ušafi tu. Ovdje ima dugmence. To se tu klikne ili možda radi. Ujebote, ovo ide i po tepihu. Sa leve strane su modovi. Klikom na dugme možete da ih menjate i tako vašoj maci bude zanimljivije. Sad ću da dranim. Sa dve strane. Ovo je za noge. Može i na štikle ili patike, što god. Stavite da vam zagreje zglobove. Ja sam to htjela da uklopim, ali vidite da nisu baš iste boje. Vidjet ćemo, jako je mekan materijal. Oh my god. Jako je toplo pa čak. Dobijete ovako 4 točkića. Što su mali točkići. Minimalni, tubice. Ima ih 8.
2 ove. 3 ova. Sad ide klip kako Anđela sklapa. Ja sam otvorila nešto iz Lilija, što se se oduševila, bilo je na rasprodaji. Ko ne zna, ja mnogo volim Wonder Woman, generalno film. Našla sam ovu paletu. Ove dve četkice koje su prelepe i jako su mekane. I također, i da to prelepo. Crna i plava su više kao eyeliner. Jako su lepe, jako su i šimeraste i pigmentovane i mnogo mi se sviđaju. Tako da to je to što se tiče ovog hola. Ima svega i svačega. Nadam se da vam se svidjelo. Ako treba nekih linkova od stvari, pišite. Hvala što ste gledali, stisnite taj like, subscribe, pretplatite se na kanal, bit će još klipova ne samo za temu, nego i ovako bilo čega. Također, ako imate neku ideju za klipove, slobodno nam preporučite. Možemo bilo šta, ili kad idemo u shopping, tako vlogove ili nešto ćemo da uradimo. Ili možda neki gym content, bilo šta vas zanima. Tako da, hvala vam puno što ste gledali. Nadam se da vam se sviđa video i to je to. Što kaže Anđela, peace. Peace, mačka.